Ako želite da kupite originalni Windows 10, na CD Coffers možete kupiti OEM ključ po dosta nižoj ceni od standardne. Možete ostvariti dodatni popust sa kodom ST25. Sve što treba da uradite je da ga ukucate u polje za promotivni kod i ostvarit ćete dodatnih 25% popusta na cenu. Takođe, imate i ovo zgodno uputstvo kako da aktivirate Windows. Linkove možete naći u opisu. Ćao svima, sigurno ste nekada bili u situaciji da dođete do nekog lepog pogleda i kažete sad ću ovo da fotkam da pokažem mom drugaru, mami, tati, kome god, i vi fotkate i gledate tu fotku i vidite da ona uopšte nije ono što vi vidite, znači ono totalno je drugačije. I onda uvijek imate one izgovore kada nekom pokazujete, pa morate kažete, brate, uživo, ovo izgleda mnogo lepše nego na fotografiji. Evo, pišite u komentarima da li ste nekada imali takvu situaciju. Poprilično sam siguran da dobar deo vas jeste. Ja sam isto imao 100 puta takvu situaciju, tako da ćemo u ovom klipu da kažemo zašto je to tako i kako možemo da napravimo fotografiju da izgleda malo bolje, u smislu da više dočara to što smo videli, znači taj neki lepi pogled. Ja često idem na Zlatibor i tamo na Zlatiboru, na Vodicama, ima jedan jako lep pogled. Znači, kada god odem na Zlatibor, prvo idem na taj pogled, malo da iskuliram, pa onda može sve ostalo. I jednom sam ja tu napravio fotku da pokažem ljudima kako je lepo. I ja sam bio u suštini uvek u onoj situaciji što sam rekao na početku, znači da sam uvek morao da se pravdam ljudima, ali uživo izgleda mnogo lepše nego na fotografiji. Tako da sam onda jednom stao i počeo da razmišljam zašto je to tako. I došao sam do zaključka da oči i kamere vide na totalno različite načine. Znači, koja je razlika? Ukratko, kamera vidi odzumirano, ali usko, a naše oči vide zumirano, ali široko. Ako vam nije jasno, kao što vjerovatno i nije jasno ovo što sam rekao, objasnit ću. E sad, znači, kao prvo moramo shvatimo ono, generalno kamera nikad ne može da prenese, jeli kada si ti negde uživo, jeli kada ti osjetiš ono povetarac i sve. Znači, ono, jednostavno uživo si negde, to ne može ništa da zameni, jeli? A dobro, ajde ja sad da objasnim, znači šta sam mislio po tim da kamera vidi usko, ali odzumirano vidimo zumirano, ali široko. Dakle, ljudsko oko, ako ga poredimo sa objektivom. E sad, ja sam već pravio klip o ovome i pričao sam o objektivima, tako da ako ne znate šta ću sad da kažem, pogledajte te klipove. Ali ukratko, znači, ljudsko oko, kada bi se poredilo sa objektivom, videlo bi na 50 mm. Znači, ljudski objektiv, da kažemo, je 50 mm, ali mi imamo jako veliki ugao, znači jednostavno imamo prvo pre svega dva oka i imamo generalno veliki ugao, tako da naše oko u suštini vidi zoomirano u poređenju sa recimo telefonom, znači 50 mm, ali znači mi vidimo jako široko, znači evo ja sad ako gledam, znači evo ja u suštini, evo ja i dalje, evo vidite koliko sam se okrenuo, ja i dalje perifernim vidom vidim kameru. Znači, mi vidimo jako široko. E sad, sa druge strane, kamera, znači, da bi bila što vernija, znači, ona mora da bude odzumirana. Tako da, većina kamera na telefonu, ona obična kamera, jel da nije ultrawide, zoomirana ili koja god, znači, obična kamera, vidi na oko 25 mm. Znači, ona vidi odzumirano, znači, ona odzumira, jel da bi što više stalo, ali, znači, kamera ne može da vidi toliko široko kao što mi vidimo sa očima. Znači, mi hvatamo u suštini, evo koliko ja, znači, evo, tek ovde mi se negde gubi, znači, onda da kažemo, periferni vid. Znači, vi vidite koliko je to, znači, to je skoro 90 stepeni. I zbog toga kamera mora to da kompenzuje i zato je tako odzumirana, ali ona jednostavno ne može da vidi toliko široko, tako da bez obzira što odzumira, opet je taj kadar uzak. Pokazat ćemo i primere i kako da napravite fotografiju da bude bolja. Tako da eto, do tog sam ja zaključka došao, znači tu je glavna razlika ljudskog oka i kamere. I zbog toga kamera nikada ne može da prenese lepo doživljaj neki, ali bez obzira čak i da koristite ultrawide kameru, opet će to biti još više odzumirano, a opet usko. Tako da ultrawide kamera je zapravo još dalja od vaših
očiju, znači u poređenju sa vašim očima. E sad, ako vam i dalje ovo nije jasno, ajde idemo sada da pogledamo konkretno primer i da vam pokažem kako vi zapravo možete da napravite fotografiju da bude približna onome što vidite očima. Dakle, evo je konkretno ta fotografija koju sam ja napravio na tom pogledu na Zlatiboru. I sad ono, mislim, mi vidimo ovde da je lepo, znači vidimo da je lep pogled, ali ja sam bio tu i ja znam da ono, jeste lepo, ali nije to to. Znači ono, vi ako zapravo dođete tu, imat ćete mnogo lepši osjećaj. Tako da, kako mi možemo da popravimo ovo, znači kako da bude bolje? Znači, šta je ovde problem? Jeli, problem je što... Znači, vi kada gledate očima, znači, vi vidite daleko ovde još levo i desno i, znači, kao što smo već rekli, znači, 50 mm vidimo očima. Tako da, šta treba da uradite? To jest, šta sam ja uradio? Treba da napravite panoramu, ali ne bilo kakvu panoramu. Kao prvo, ako iz telefona pravite običnu panoramu, većina telefona vam neće dati da pravite panoramu sa zoomiranom kamerom, a treba vam zoomirana kamera. Recimo na mom telefonu i zapravo na većini, ako imate dva puta optički zoom kameru, ona je na oko 50 mm. Recimo konkretno moja dva puta optički zoomirana kamera je 52 mm, tako da je vrlo blizu oka, jeli? Tako da šta treba da uradite? Uzmite kameru, znači dva puta zoomirano i slikajte, znači onako redom uspravno, znači ne ovako, nego ovako slikajte, ali nemojte samo da idete onako da islikate random, znači nego vodite računa, recimo, evo vidite kako sam ja išao, znači vidite ovo drvo gde je, evo odmah ovo drvo sam ostavio tu, znači vidite da imam mesta da može kasnije program to lepo sve da sašije. A zašto nam treba program? Znači, kao što sam već rekao, većina mobilnih telefona, znači njihov panorama mod, vam neće dati da koristite zoomiranu kameru. Uglavnom će to biti samo obična kamera, eventualno ultra wide, ali retko koji telefon dozvoljava panoramu sa zoomiranom kamerom. Ako vaš telefon to može, onda super, ne treba vam nikakav dodatni program, samo napravite panoramu sa zoomiranom kamerom i to vam je to, ali za vas koji, to je za nas koji nemamo, znači tu mogućnost, znači eto, kao što sam rekao, uzmite znači telefon, zoomirana kamera, uspravno i samo idite redom, ali ostavite ovako mesta, znači da može lepo da se napravi fotografija. Znači, evo vidite, vidite levo na desno. I kada imamo sve te fotografije, šta treba dalje da radimo? Treba vam neki program za pravljenje panorame. Ja sam već davno pravio klip o Microsoft ICE-u, zvanično Image Composite Editor, i on zapravo i dalje postoji i zapravo je updateovan i lepo izgleda, tako da eto, možete opet njega da koristite, ali ako ne želite, možete bilo koji drugi, ali eto kažem, Image Composite Editor lepo radi, imate ga, skinete sa Microsoftovog sajta besplatno, tako da nema šta brinete. I šta radimo ovde? Idemo na New Panorama i tu nađete te vaše slike što ste napravili, selektujete ih i ubacite, evo ih tu su, tako da idemo na Stitch ovde sada, sačekamo, on će ovde sve sam da uradi. I sad ovde možete da namještate kako hoćete, vidite, možete da rotirate, možete da premještate, možete da radite šta god hoćete, možete da menjate ovde i mod ovaj kako želite to da izgleda, vi izaberite šta god se vama sviđa, pa recimo, evo ja bih možda izabrao, da vidimo šta, evo možda ovo, ili zapravo ovo prvo, ne znam ni ja, sad sam iskreno i ja malo zbunjen, ne znam šta bih uzeo. Ajde vidimo auto orientation, da vidimo, a ne, ovo je samo da ga lepo podesi. Neće ovoliko široko da bude, tako da ću izabrati ili ovo, znači nešto od ovih užih malo. Znači ne smemo previše da ga rasteglimo. I, pa evo, ajde neka bude ovaj, na primjer. Tako da, evo, kazat ću crop. E sad, vi ovde možete sami da cropujete, ali možete samo kliknete ovde auto crop i to je to, znači onda sve završi za vas. I idemo dalje na export. I idemo ovde, znači, quality stavite superb, stavite 100, da ne izgubimo ništa od kvaliteta. Možete ovde menjati rezoluciju i sve, ali mislim da nema potrebe, samo idete ovde export u disk i sačuvajte gde god želite. Ajde da vidimo šta smo dobili. Znači, ovo je ona originalna fotografija, znači ona samo da sam fotkao i pokazao nekome, ali ovo je što smo mi dobili. Znači, kao što vidite, mnogo je šire. Znači, evo vidite, recimo, ova kućica ovde se ništa ne vidi. Znači, otprilike, slika staje ovde negde. Sa ovim, znači da,
Evo, tačno ovde negde staje fotografija, tako da je šira i zoomirana je. Tako da vam sada već malo bolje prenosi taj doživljaj ovog pogleda. E sad, opet, nije to to. Ne može nikada da zameni da ste vi zapravo tu. Zašto? Zato što vi ne samo da vidite u širinu, vi vidite i gore i dole, jeli? A mi sad ovde, inače ovaj program može da ubaci, znači slikate i gore i dole, ali ako to uradimo, onda će opet samo da odalji fotografiju i opet nismo ništa uradili, jeli? Tako da, ovo već izgleda bolje, znači ono, tu već možete malo više da se uživite ovaj pogled, zato što, jeli, vidite tačno ovo sve. Ovde je nekako ono sve kao nacrtano, ne znam, ne možete toliko se uživite, a ovde već možete, ali kažem opet, nije to to. Znači, jednostavno, kamera nikada ne može da prenese nešto kao što vi možete da vidite vašim okom, ali ovo je najbliže što možemo da dođemo tome, znači, barem ja mislim, ako neko zna neki bolji način, neka napiše, ali, eto, znači, vidite, od ovoga na ovo smo došli, znači, kažem, nije samo obična panorama, nego je zoomirana panorama, znači, na to treba da se fokusirate. Tako da, eto, nadam se da vam je ovo bilo zanimljivo, tako da, to je to.